ćao svima, danas pravimo sarmu iz rerne u saču. Kao što vidite, potrebno nam je malo masnoće, naravno po izboru, povrće. Ja koristim luk i šargarepu. Neka to bude neka veća šargarepa isečena na grublje da bi se ipak malo osjetila pod zubima. I moja mera je za pirinač otprilike 2 pune šake. Kao što vidite, pirinač je upio vodu, tako da ćemo ga malo propržiti da dobije onu staklasti izgled. Nemojte pretjerivati sa prženjem pirinča bez previše tečnosti jer će zagoreti. Mleveno meso, ja ovdje imam oko 1000, oko kilo i po. I ovo je bujon goveđi, koji je, kao što vidite, prilike 100-150 ml. Začini. Ja ovdje koristim vegetu, malo sušenog belog luka, obavezno alevu. Zaista volim alevu da stavim u sarmu zato što ne volim da mi bude bela sarma. Non stop mešam zato što sam baš podložila ovu indukcijonu. A ovo meso zapravo i ne treba da bude prženo, već samo da uhvati onu koricu, da promeni boju. I još malo aleve. Velika količina mesa, tako da se i ne osjeti. I evo ga još biber, zato što se nešto desilo s onim biberom. Kao da se zalepio. To je to. I evo ga sač. Pre svega nam je potrebno malo masti. Naravno, četkicom je sve lakše. I obložit ćemo dno kupusom. Da sarma ne bi lepila, da ne bi zagorela, jer će se dugo krčkati. I evo ga, kada se fil prohladio, zavijamo sarme. Ovo je neki moj stil zavijanja, definitivno najlakši. I ok, nisu loše uopšte. Druga. Top. I ono što bih vam preporučila, a to je definitivno nešto dimljeno, da stavite preko sarme dok se ona krčka i poprimit će onaj dimljeni ukus, tako da će biti zaista savršeno. To mogu biti i rebarca i suva slanina, šta god volite, nećete pogrešiti. Mi žene, što se tiče hrane, mlađe žene, mislim da mnogo više eksperimentišu nego starije, znam po svoje baki, ali probajte. Ne može tu ništa mnogo da promeni, može samo da bude, za nijansu ukusnije. I
Ja sam odabrala dimljenu slaninu da stavim čisto preko da sarma poprimi malo lepši ukus od dimljenog. Vi možete šta god volite, to je moj predlog sad. I ovako izgleda moja sarma. Da poređamo ovu slaninu. Malo su veći komadi, ali bolje tako će se dosta istopiti. I svako će moći u sarmu da uzme i kocku slanine. Ništa, ali ništa bez lovorovog lista za ovakve stvari. Fenomenalan je. Kao što vidite, meni je poprilično fenomenalan. I obavezno namažite ovaj poklopac mašću. Biber u zrnu. Po meni je također obavezan. I možete odmah dodati jedno 230 ml vode, a možete i kasnije. Ja čekam prvo da se malo ugreje sač, pa tek onda dodam vodu. To je prvo dolivanje, a drugo je nakon sat vremena. Ja sam dodala oko 400 ml, mislim da mi je tolika džezva. I ja sam ovo krčkala 2,5 sata. Nakon 2,5 sata to je izgleda ovako. Ja mislim fenomenalno. Hvala što ste gledali. Ćao.